11-godišnjem Gavrilu baš sve ide savršeno od ruke, osim čitanja i pisanja. Mnogi bi pomislili, pa ovo dete neće da uči, ali nažalost ne znaju da je njegov problem disleksija. Deca sa ovom dijagnozom su često nadprosečno inteligentna, ali kada dođe do učenja, stvari gledaju drugačijim očima i njihov mozak ne funkcioniše kao naš. Meni je najteže da ponovim i da prepišem šta nastavnik ili nastavnica kaže. Da li ti učiteljica pomaže? Nekad. Samo kada ne zapamtim to nešto. A šta ti kažu drugari? Drugari mi kažu, evo ja pišem levom rukom i oni mi kažu, liči kada pišeš levom nogom. A kada imaš kontrolni ili kada odgovaraš, da li imaš poteškoće tada? Onako, samo da skontam šta je u nekoj rečenici. Gavrilovi roditelji su prve znake disleksije primetili u drugom razredu kada je imao poteškoće upravo sa čitanjem i pisanjem. Odmah su reagovali, međutim do dijagnostikovanja ovog problema put je jako dug, jer se dete mora podvrgnuti desetinama ispitivanja. Uglavnom učitamo da bi njemu bilo lakše, jer on to što pročita ne može baš i da razume uvek. Posebno neke dugačke rečenice, tako da mu mi dosta pomažemo u tome. I kod dece sa disleksijom učenje jako dugo traje, mnogo duže nego kod njegovih vršnjaka. Da bi pratio program njegov, mora jako puno da uči, mnogo više nego oni. Defektolog Mira Krivošić, koja ima bogato iskustvo sa disleksičnom decom, ističe da je najvažnije da se njima sačuva samopouzdanje, jer se često demorališu zbog nedostataka koje imaju. Disleksija spada u specifičnu smetnju u učenju, u samom učenju stvari čitanja. Tako dete teško ima, znači jako mu je otežana analiza i sinteza, ne razume ono što je pročitalo, zamenjuje unutar same reči slogove, prebacuje, dodaje, oduzima reči koje imaju slične grafeme, odnosno slova zamenjuje kao m, n, b, d, tako da je to neki stalno isti tip pogrešaka kad ga stavimo na tekst. Ovo je važan apel roditeljima i nastavnicima. Ukoliko primetite neke od pomenutih znakova disleksije, reagujte i prilagodite se takvom detetu. Njega će ovaj problem pratiti ceo život, ali vi mu na tom putu morate pomoći.